Kamioni s robom na Balkanu gube 26 miliona sati čekajući na mnogim graničnim prelazima, a kada nepotrebne barijere ne budu postojale, taj novac moći će da se upotrebi za zapošljavanje ljudi i njihove plate, kaže predsjednik Srbije Vučić. Ljudi će moći da se zapošljavaju podjednako u sve tri zemlje. Dakle, onaj koji ima radnu dozvolu u Skoplju imaju u Beogradu, onaj koji ima u Beogradu imaju u Tirani. Mislim da su to fantastične vesti ako to uspemo da rešimo, a plan je da rešimo do 2021. Akcioni plan za uspostavljanje regionalne ekonomske zone dogovoren je na sastanku Berlinskog procesa 2017. ali za dve godine praktično nije učinjeno ništa. Ovo smo postigli bez da čekamo Evropsku uniju da pronađe vreme da se sastane sa nama. To je realnost, mi nismo prioritet Evropske unije. Čujemo od njih neke fraze o reformama i zato mi moramo da postavimo prioritete za naših šest zemalja, ne samo za tri. Balkan koji će definitivno biti više poštovan od strane drugih regiona u svetu, Balkan koji će biti konkurentniji u svetu i region koji će biti daleko privlačniji i našim građanima da ostanu ovde. Region ima mnoge nerešene probleme i oni pripadaju paketu za koji tek moramo pronaći rešenja, ali imamo i paket s mnogobrojnim zajedničkim prednostima oko kojih nema dilema i koje samo treba realizovati, rečeno je na prvom sastanku Malog Balkanskog Šengena Srbije, Albanije i Severne Makedonije.